Igrali smo protiv jako dobre i kvalitetne ekipe sa vrhunskim trenerom. Nismo imali baš dovoljno vremena da se pripremimo. Prvo polovreme, dosta meko smo ušli i rekao sam igračima na polovremenu da ako budemo nastavili tako, sigurno ćemo izgubiti utakmicu. 48 poena smo primili u prvom polovremenu, da smo primili i 40, u drugom izgubili bismo. Spustili smo slobodu na 25 poena u drugom polovremenu, imali smo sreće da ih je stao šut, mada smo ih i nekom našom dobrom odbranom uveli u neki problem sa šutem, jer su oni u prvom polovremenu štirali 5 od 10, a na kraju vidim 6 od 23, znači 1 od 13 štirali u drugom polovremenu sa 3 poena, što je sigurno nama dalo još više motivaciju da odigramo još bolje i na kraju smo, pa mogu da kažem, s obzirom na neiskustvo naše ekipe, i dosta rutinski priveli utakmicu u kraju i, kažem, nadam se, po mom mišljenju, zasluženo dobili utakmicu, iako je Sloboda isto jedan dug period utakmice vodila, ali eto, kažem, mi smo na kraju bili koncentrisani, ubacili smo neke važne šute, pre svega Smiljanić je povukao,